Ui, what's up guys, dobrodošli još jedan video. Danas imamo 4 okusa fante. Ovo su 3 američka okusa fante, ovo je misteriozni koji niko nije uspio pogoditi, ako već vidite taj upitnik. Prvi okus fante je... Berry Fanta. Okus je jako zanimljiv, da malo se osjeti. Mislim da je to ovo neki blueberry, tak nekako. Ima dobar okus, okus moj, okus meni je... Mislim da je 9. Evo. Sljedeći okus Fanta je... Grape Fanta. Zanimljivo. Zanimljivi okus. Dobar je i ovo mi daje 8,5. Skoro za 9, ali je i dalje 8,5. Sljedeći okus Fante je Strawberry Fanta. Zanimljivo. To je pakiranje. Ovo je izgleda slično kao ovo je Europa, ali zapravo je iz Amerike. Nisam siguran koji je okus bolji od ovan dva. Ako ste vi Amerikanci ili niste, ako ste pili ova dva okusa Fanta, recite mi koje vam bolje. Meni ovo isto za 9, ne znam, jednako mi je. Idemo na zadnji okus. Mystery Fanta. Jako zanimljivo. Za ovaj sam jako uzbuđen. Ajme. Ima jako zanimljivi okus. Nisam siguran, možda je naranđa ili crveni limun. Ako ste vi kad pili ovo, mislim da jeste, ali nemojte se urediti ako niste. Recite mi koji vi u komentare okus mislite da to je. Mislim, meni ima nekako okusu malo, kako da to kažem, malo jagoda i malo naranđa, tak nekak. Inak, tak nekak slično između toga. Nemam stvarno reći. Ima se znaki se zove mystery. Jer je to, ko kužite, fora, da svako pogodi kakav je to okus. Svako ima svoje mišljenje. Idem ih sad opisivati. Blueberry Fanta, mislim da je blueberry, jer tako ima neki slični okus. Je jako fin, okus je dobar. I da, slatki je i gazirani. Inače, Fanta je gazirana, svi okusi su gazirani i jako mi je dobro ovaj. Jedan od najboljih. Mislim, ovaj bi mi bio nekak na prvom mjestu, drugo, treće i četvrto. Nažalost je ovaj tu. Možete zapravo prvo, drugo, treće. Ili prvo, drugo, treće, četvrto. Ne znam. Ovaj me okus jako zbunjuje. I da, idemo na ovaj. Okus je meni jako fin. Meni je sladak, više se osjeti zapravo voće. Ko pravo voće se više osjeti. Da, okus je dobar. Manje je slađi i meni je za 8,5. Na ovome se... Na ovome se okus manje osjeti. Ali jako je fin.
Možda bi bio jedan od mojih omiljenih, zato što je, inače, moje omiljeno voće jagoda. Možete mi isto napisati u komentare ekstra koje je vaše omiljeno voće. Your favorite fruit. Oprostite, volim pričati engleski, zato ja sam na prvom videu pričao engleski. Da, meni je jako fino sjeti se jagoda i jako je dobar, ova dva bi mi možda bila omiljena. Ovo mi je na zadnje mjesto, a i dalje je jako dobar. Ovo bi mi okus. Bio zanimljiv. Miris je... Ne moram opisati miris, jako je zanimljiv. Ne znam po čemu se osjeti. Možete mi vi reći po čemu se osjeti taj miris. I da, okus je ono što je prava stvar. Okus je jako dobar, misteriozni, ali miris je vjerojatno drugačiji. Ja bih rekao da je miks naranđe, ovog i ovog. Vjerojatno miks, ja bih pa neko. Okus mi je 1 do 10, ne znam. Misteriozni mi je. Možda je ili 9 ili neki drugi broj. Znači, ja se ozbiljno procjenjam. Ako vidite. Da. Ako ste vi kad probali sve okuse ili neke ekstra, radit ću više video u pićima Infanti, Jani, Prime-u i tak nekim stvarima sličnima. Možete mi napisati u komentare o čemu da radim video, o egzotičnom voću, Minecraft hrani, što ja bi možda da uskoro napravimo. To mi zvuči jako zanimljivo. Molim te mi napišite što bi vama bilo najbolje da vidite od mene. Ja ću provjeravati komentare često, inače ja uvijek provjeravam komentare. Što dosta youtubera ne radi. Čega mi je malo žao. I da. Koji je vaš omiljeni okus? Hvala što ste gledali ovaj video. Like, share, subscribe i vidimo se u sljedećem ocjenjivanju okusa.